Pre svega, želim da kažem da sam izuzetno srećan kad pred vama govorim. Grad Pirot je partner u ovoj organizaciji i meni je zaista drago kad na sajtu Evropske nedelje sporta vidim naš grb kao jedan od prva 4-5 među svim ostalima. Šta da vam kažem, grad Pirot ulaže u sport i dajemo značajna sredstva i sportskim klubovima, ali pre svega u sportsku infrastrukturu. Zahvaljujem se Evropskoj komisiji što je organizovala ovu nedelju sporta. Biti jedan od 168.000 događaja, biti jedna od 42 zemlje koje su uzele učešće u ovoj nedelji i koliko znam, 71 milion učesnika u Evropskoj nedelji sporta će biti uključeni. Ja zaista se nadam da ćemo ovaj događaj sledeće godine organizovati ili ne ovde. Nadam se da ćemo se vidjeti na otvorenom gradskom bazenu, gde ćemo se u mnogo većem broju skupiti na ovaj dan, odnosno u ovoj nedelji, i ukazati pre svega starijima koliko je fizička aktivnost zapravo važna za naše zdravlje. Ona je preventiva mnogim bolestima i nadam se da ćete vi kroz vrtić, druge deca kroz školu, mi na svojim radnim mestima, ali najveći posao je tu kod sportskih klubova, da podstaknete fizičku aktivnost kod svih ostalih koji nisu fizički aktivni, da imamo što više sportskih klubova, što više terena i da Pirot i dalje nosi titulu grada sporta. Drago mi je još jednom da naglasim što vas vidim sve ovde i želim vam da se lepo provedete u narednih 7 dana.